Pa gde si? Ja znam da si je poželjela. Ja znam da si. Sedi. E, sinu sam otišao i nisam mogla svanu što sam... Da li mi je lepa frizura? Ustala sam, bila do frizera danas. Vratila se na spavu. Drži ovo samo da zmijem. Da. Da li vam se sviđa vaša frizura? Drži ovo. Drka, opali ga. I Miki? Znali. Ja sam znala, ali nemam para. Što nisi tražila? Pa nisam znala da imaš. Da, ne laži! Pa pogledajmo tu staračku kožu, vidi rupice. Nije, mlađe izgleda. Vidi ovako. Prvo nešto da vam kažem. Rupice te staračke. Ja sam debel, ja izgledam mlađe. Ja stvarno izgledam mlađe kad se obrijem, 10 godina. Dobro, ali čekaj, brate, ne pa ne vidi, a što sad ti sa mnom pričaš? Imaš ovo, imaš bore. Pa reći. Nije, ja vidim nešto mi drugačije kad ono... Mlađe, češ ti još govno? Ja jedem govno. 10 ljudi mi rekao da je mlađe, brate. Pa nema veze, pa ne mora svakog godine, brate. Jeste, ali meka kao bebina guza. Kao peti ispada. Sa Darkom? Da, da, da.